Školska godina počela je u Srbiji zvanično juče, 3. septembarskog dana, a evo već 4. septembra Radio Televizija Stara Pazova u jednom od prvih razreda Staropazovačke gimnazije, koja je i ove godine vrlo lako i sa uspehom upisala svih 120 učenika koji su evo od juče praktično postali gimnazijalci. Ovo je čas informatike, a mi pitamo našu sagovornicu koja se zove? Anastasija Kuzmanović. Anastasija, zašto si se opredelila za gimnaziju? Pa zato što mislim da je to najbolji način da znam šta hoću da budem u životu jednog dana. A šta planiraš da budeš? Pa farmaceut. Znači ti si odlučila već čime ćeš se baviti? Pa da, ako mi se ne promeni mišljenje za ove 4 godine. A misliš da je i to moguće? Pa moguće. Ti se zoveš? Nikola Ćurčin. Nikola, zašto si se opredelio da upišeš gimnaziju? Zašto sam želeo da se dalje idem, da se školim, da idem na fakultet i tako ću najbolje znati šta želim da budem. A šta će to biti otprilike, jel znaš čime ćeš se baviti u životu? Ne još. Vučković Dejana. Dejana, zašto gimnazija? Pa zato što se još uvijek nisam odlučila šta bih konkretno dalje da se bavim, pa mislim da ipak najbolje još 4 godine da dobro razmislim šta bih. Smatraš da će ti gimnazija dati dobro osnovu znanja? Da, za fakultet dalje nadam se da ću ići, pa zbog toga sam se odlučila za gimnaziju. Profesora Vesnu Smuđu pitamo kakve su ove nove generacije koje dolaze kada je u pitanju informatika, da li su zainteresovani za ovaj predmet? Jesu, učenici su zainteresovani za informatiku, čak šta više u odnosu na prethodne generacije, jer tamo su imali učenika koji su se plašili da dodirnu ta staturu, a sada oni znaju već sami da idu na internet jer su to naučili još u osnovnim školama. Vi onda naravno nemate problema sa prisutnošću na časovima kad vole vaš predmet. Ne, čak kad pobegnu s nekog časa dođu kod nas.